Real, da sad iskoristim ovaj trenutak, te pitam, dobro, očekivali su svi, te pitam za Kenana, kako je tu stanje, ti reci sad kako jeste ili nije i šta. Jeste zajedno ili ne? Jo, znaš kako, to je pitanje, znači, bukvalno kad odgovaram na tu temu... Bože, jesu zajedno ili ne? Ma jesu, češće. Pa, okay, sad je doveo, sad je doveo. Ja sam, da, ne, doveo, ne. Doveo te, jesu. Ne, nije, došla sam sama, kome što pričaš. Sloba Radanović, on. Ne. Kenan je to bio. Pitam sad lepo Rijalda. Lično ovako, pa. Ne možeš da budeš tako dezinformisan. Pa, Rijalda, jeste se pomirili ili ne? Znaš kako, mnogo je teško da posle skoro godinu dana veze prekinemo. To je, znaš, ono, odblokiraj me, neću da te vidim. Hajde da se vidimo i tako dalje. Nastojem što mirnije da teče, kako god da bude teklo. Znači, na pola ste nešto. Što se kaže, ni tamo, ni vamo. Nastavim da se odmaknemo od ovih fanatika. Jackson na Facebooku odmah našao šta je. Da je komplikovan. Ne, ono, to, slušam, blokiranje, ono, gledam, ne mogu Kenana da zamislim da se nešto naljutio i blokirao. Ali Kenan... Pa nije on, ja sam. Pretpostavljam. Jel ti se desila neka druga ljubav ili simpatija po izlasku? Ne, nije mi se ništa novo desilo, nego prosto... Pa to ono što sam ti rekla na početku, da mi je neko rekao da će veći reality da mi bude napolju, pogotovo nakon izlaska i nakon veze koja je realno bila najmirnija moguća u takvoj vrsti projekta, rekla bi da se sprda sa mnom, ali bukvalno ono od imamo akrobacije, bukvalno od tih fanatika do koje kakvih bolesnika, do poruka, do nema čega, nema i ja jednostavno više, mnogo je veliki pritisak da uopšte izneseš vezu koja je javna i pogotovo koja je bila pod ovaj, ono, manje više reflektorima 24/7. Tako da sve kako bude, nek ide. Tako je.